Evo, obzirom da ja Sjenicu doživljavam kao svoj kraj, ja u ime svoje lično želim da se zahvalim i mandataru vlade gospodinu Vučeviću, ministrima gospodinu Vesiću i gospodinu Selakoviću što su došli danas ovde i meni je jako drago što sam ja imao tu priliku da posetim porodicu Vasojević. Ovi ljudi su zapravo jedan od njih. Njihov sin je zapravo branio svoju otadžbinu. Među njima su bili pripadnici bošnjačkog naroda. Jedan od njih je i Naser Vučelj i meni kao pripadniku bošnjačkog naroda jako mi je drago da sam danas ovde i najmanje što možemo da učinimo jeste da godišnje jednom svako od nas dođe, a možemo i više puta da posećujemo sve porodice poginulih vojnika, da dođemo da odamo počast. Još jednom hvala puno što su ovde danas svi sa nama i ja mislim da eto do godine ako Bog da možemo sve pojedinačno ljude koji su dali život za svoju otadžbinu na ovaj način da posećujemo. Hvala puno.